volite video, a moj kanal pratite. Klik na prati je besplatan. Ovo je tajna savršenih ćufti. Od sada ćete ih spremati samo na ovaj način. Ćufte su ukusno jelo od mlevenog mesa, luka i začina. Prave se tako što se prže ili peku na roštilju. U mleveno meso najčešće se dodaje jaje, začini, crni i beli luk i sredina hleba. Da se ćufte ne bi raspadale, doda se i malo praška za pecivo. Od začina se najčešće dodaju suvi origano, suvi peršun, biber, čubar. U mleveno meso možete dodati i malo rendanog kačkavalja da biste ga bolje umesili. Prilikom prženja ćufte se prethodno uvaljaju u brašno. Međutim, postoje tu i